Pozdrav svima! U prvoj emisiji serijala javljamo se iz bratske opštine Priboj. Grad koji je za opštinu Rudo i sve stanovnike bio tu kao stariji brat. Neko ko se našao tu i u dobru i u zlu i pružio podršku kad god je to bilo potrebno. Zbog susedskih odnosa, da ne kažemo bratskih veza, jer su rodbinske veze isprepletane vekovima unazad. Svaki uspeh Priboja jednako je uspeh opštine Rudo i njenih građana. A Priboj, ne samo na sreću Pribojaca, već i Ruđana, ubrzano u poslednje vreme vraća se starim stazama uspeha. Kako se staze nižu? Šta se radilo? Šta se radi, a šta će tek da se uradi? Saznaćemo u emisiji serijala Oči u oči sa Sanjom Čemerčić, čiji je gost prvi čovek opštine Priboj, gospodin Lazar Rvović. Gospodine predsjedniče, svedoci smo da je Priboj u poslednjih godina dosta napredovao. Vraća se na svoj ekonomski položaj koji je bio još za vreme bivše Jugoslavije, kada je Priboj bio jedan od najrazvijenijih gradova. Novi pogoni, nova radna mesta, slobodna zona, nova fabrika. Šta biste vi posebno izdvojili kao neku osobenost Priboja? Pa Priboj još nije se vratio. Na dobrom je putu da se vrati, daleko smo od toga, još se Priboj teško živi, možda je najteže na Zlatiborskom okrugu, ali Priboj se vrati optimizam, šansa koju svakako ćemo iskoristiti. Svaki dan je vidljivi neki pomaci, kvalitet života se popravlja, opet kažem, sve to daleko od onog potrebnog, dovoljnog, narod mnogo više očekuje, realno treba mnogo više da očekuje. Mnogo bi neke stvari trebale i morale da budu i brzeže i kvalitetnije, ali nije to zasluga sigurno lokalne samouprave, najmanje je zasluga predsjednika opštine, to je u prvom mjestu zasluga rukovodstva države, zato što kad imate neko da vodi državu koji zna strateški da razmišlja, koji zna svaki deo Srbije, koji zna značaj Srbije, mi samo ispunjavamo nešto što je strateško opredeljenje države, a strateško opredeljenje države je da Priboj vrati na industrijsku mapu, da Priboj sačuva, da Priboj da novu šansu, tu šansu smo dobili, opet kažem, ne zahvaljujući mudrosti i pameti bilo koga od Pribojaca, bilo koga od pribojskih političara, već zahvaljujući opredeljenju vrha države na prvom mestu Aleksandra Vučića. Svima smeta kad se pominješ, da, ali sve zavisi ipak, kao i u životu, zavisi od volje i odluke nekih ljudi, a taj čovjek koji je donao odluku da spomogne Priboju, to je Aleksandar Vučić. I sad ću vam reći, evo samo za saniranje FAP-a, da bi dala se šansa da radi 300 ljudi, da bi se sačuvao, to je državu koštalo skoro 100 miliona evra. Koja je ta lokalna samouprava koja može naći te par, ne postoji. Da ne pričam sve ove projekte, ipak te projekte trebao neko da odobri. To što smo mi odradili, umemo da pratimo, umemo da slušamo, umemo da budemo delimično odgovor. Ja kažem, onoliko koliko smo imali šanse, nismo ih ni iskoristili. Možda bi neka ekipa bolje iskoristila od nas, ali evo, neki pomaci su vidljivi, mi smo kao opština koja je bila dugi niz godina na dnu. Pogledate Zavod za statistike, prosek plate, Priboj bio drugi i treći od pozadi u Srbiji. Pogledate stepene zaposlenih, Priboj bio na dnu. Sad pogledate, isti taj Zavod za statistiku pokaže da na Zlatiborskom okrugu samo je Kosjerić, Užice, tu smo negde sa Požegom, jače sa platom, ali sve više ta razlika se smanjuje, znači imamo realne parametre koje idu sad u Priboj, imate gotovo ko hoće da radi, u principu ima šansu da radi. I postavlja se tržište radne snage, čim jedan poslodavac se takve ne plati koliko mora, ne koliko mogu, ali čim krene
da iz jedne firme prelaze u drugu, moraju da ovaj popravljaju svoju politiku vezano za plaćanje. Generalno kvalitet života se poboljšava, infrastrukturno mnogo ulažemo. Da sam za ovu godinu već imamo sad izvesnih odobrenih projekata, negde oko 35 do 40 miliona evra, što je veliko za mnogo veće gradove. I zvaničan podatak sa kojim možemo da budemo ponosni, ali opet kažem, mogli smo mnogo više da nije bilo nekih naših loših poteza, ne poteza države, jer po glavi stanovnika u Srbiji imamo najviše investicije koje finansira država. Priboj je jedno veliko gradilište, dosta se i radi, i gradi, i gradilo se, a ja verujem da će se i dalje graditi. Ne. Možete li za gledalce televizije Rudo da izvojite nešto najznačajnije? Pa ne možete vi to pojedinačno, znači sve je značajno, sve je značajno, da sad kažem, značajna je svaka fabrika, bogatstvo je za jednu malu sredinu, evo vi to u Rudu znate šta je jedno radno mesto, to je ostala porodica, a ne da stvorite uslov za hiljade radnih mesta. Značajno kad uložite u objekte obrazovanja i sad kažete, jer znanjem, ja kažem, ne možemo pobediti zato što smo, uvek to ponavljam, zato što smo pored autoputa blizu velikog centra, aerodroma, nismo, teško je doći do Priboja. Meni teško kad se vraćam iz Beograda da dovedete nekog investitora, povećan su troškovi transporta, sve to su neke stvari koje za investitora su mnogo bitne i bogatstvo je kad dobijete u tim uslovima neke investitore. Znači, a da bi to sačuvali, da bi imali, morate da uložite kvalitetnu radnu snagu, da bi imali kvalitetnu radnu snagu, morate uložiti obrazovanje. Da bi uložili obrazovanje, moramo imati strategije, morate imati projekte, mora vas država podržati. Mi smo imamo jedno najlepših srednje škola, opet što je urađeno, zahvaljujući državi. Kabine za praktičnu nastavu uzmem je rađen po preporuci naših investitora i ti simulatori, sve ta oprema koja je to jedna od najboljih u Srbiji, ne postoji negde bolje. Morate to je jedan ceo projekat, ceo proces, jer koje u životu kad propadate teško je zaustaviti. Kad krene kao i životu napred, i to je teško zaustaviti. Onda sve se to nadovezuje. Evo, sad se nama radi taj put od Kokina Broda do Priboja. Počinje u martu da se radi gasovod, što je opet jedna velika stvar. Pored svih tih ogromnih projekata koji smo imali, nešto što je najznačajnije, značajno iz Vladis, iz Rudog, je rekonstrukcija zdravstvenog centra, odnosno bolnice, doma zdravlja, gde je još i dogradnja 5000 novih kvadrata, samo to je 15 miliona evra, već imamo. Došao nam je skener, donacija ministarstva zdravlja, Turske ovih dana će doći iz Amerike, ta oprema za laparoskopiju, znači imat ćemo nešto što je i vama značajno, sve ovo, svako radno mesto je značajno za vas iz Rudog, sve je kvalitet života, jer mi smo isprepletani, teško je to negde reći gde je granica Rudu, gde je Priboj, kad smo tu zajedno, kad tu nema granice, ali kažem sve ovo što se dešava, ali opet to strateško opredeljenje države da Priboj da šansu, ono kad daje se Priboj šansu, daje se šansa i Rudom i celom delu ove istočne i Bosne razvijene i ti neki globalni veliki projekti državni su opet interesi Priboja i Rudog i Višegrada i sve, a to je nastavak autoputa, to je i stavljanje puno kapacitet funkcije aerodroma Ponikve, jer taj aerodrom je aerodrom Višegrad, aerodrom i Rudog, aerodrom i Pribe, ne samo Čajetine, sve su to neke stvari koje idu dobrim pravci, taj gasovod. Kad dođe do Pribe, lako ga je preusmjeriti i u Rudo, ako dođe pogon preko puta naše slobodne zone. Pa zašto negde imate divno rukovodstvo dobrih ljudi u Rudom sad, pa smo razgovarali sa nekim ministrima i sa njima. Ide i ta slobodna zona da se proširi i na teritoriju opštine Rudo i da ta iskustva sa investitorima prenesemo i na vašu opštinu. Tako da ono što je dobro,
ne može biti dobro samo za mene nešto. Ako je dobro, ono može biti jedino dobro, ako je dobro za sve. U tom smislu, sve što se dešava u Priboju korist, ne samo Priboja, nego celog okruženja. Opština Priboj je mnogo uložila kada je u pitanju ekologije, očuvanje životne sredine, počevši od očišćenja Potpičkog jezera, zatim uređenje fasada na zgradama, pa imamo i izgradnju prve gradske toplane u Srbiji na biomasu. Možete nam nešto više reći o tome? Opet nije opština Priboj. Opet ne, mi smo samo odradili neku stvar koju su nam dali drugi šans. Opet je to, imamo jednu predivnu... Skoro je lepa kao vi, nije kao vi, ali ministarka koja je i operativno jedan veliki profesionalac, sve vezano za sanaciju stanjevina, za jezero Potpeć, za reciklažni centar, za ove godine očekujemo završne faze celog tog projekta i sanacija naše divlje deponije, tako i to će biti zelena površina i mi smo u principu rešili sa stanjevina, sa ovim barijerama što smo radili i u Prijepolju, Varoši, na našem jezeru, mi smo rešili pitanje, lim će biti bez deponi. Pa mi čistimo lim prema vama, prema Višegrada. Mi ulazimo ove godine i u projekat kanalizacione mreže i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. To postrojenje se nalazi bukvalno na granici s opštinom Rudom. Šta je to poenta? Pa čistimo lim prema vama. Znači, to su te neki projekti koji svaka opština niti ima sastava, niti može. Ali ako imate ljude koji odgovorno vode državu, koji znaju značaj lima, značaj svega toga, baš je samo da odradite nešto što vam neko daje šansu. Mi smo dobili šansu od države, tu šansu smo iskoristili i ulazimo u tu investiciju. Kada je neka velika investicija, bez obzira o čemu se radi, svakako deo tih para ostaje tu. Tu su podizvođači, tu se to nešto dešava. Svi imaju korist, kad se ne radi, ima korist samo politika, jer onda će političar, onda ne može da greši, a onda hoću uvek reći, ne razumeju, ja sam teo planirao ovo, ali mene neko koči to. Znači, samo kad se ne radi, samo ima korist političar, kad se radi, imaju koristi svi. Dosta se radilo i kada je u pitanju turizam, imamo uređenje Pribojske banje, zatim izgradnju hotela Terme 36.6. Koliki je značaj svega toga? Pa to je značaj što tek ja znam i vidim i mogu da imam projekciju gde i kako će se to završiti, ali opet Goran Despić koji je ušao sa tom idejom, koji uložio svoja sredstva, to su više donatorska sredstva nego ekonomski opravdano, mogu ih je svugde uložiti brzo da mu se vrati ovde. Teško da ima ekonomskog opravdanosti, ali ima ekonomskog patriotizma. On je čovek koji je stekao kapital na strani, ali voli ovaj kraj, voli ovaj područje i uložio ta sredstva. Mi smo kao lokalna samouprava bili samo dobar servis. Nismo hteli bar da kočimo ono što je on hteo da uradi, tu smo inače generalno to besmisla nas pitati, mi ćemo se hvaliti, odete kod investitora, pitate iskustva sa lokalnom samoupravom. Mi smo pravi servis, što bi trebalo da bude. Mi smo servis investitora. Kod nas ne može da izađe investitor bez odgovora. Ako ništa, bar da ne uzimamo vreme, znamo da poštujemo vreme svakoga čoveka. Dobit će informaciju, nećemo, znači uvijek sa nama, kad izađe iz kancelarije, već će znati na čemu, imaće pravi odgovor, što je za ljude u biznisu i tekako bitno. Znači, poštujemo svačije vreme, nazivamo svačije vreme, svaki dinar njihov cenimo na poseban način, zato što je to njihov zarađeni dinar, i ako je neko rešio da uloži u Priboj, mora da ima posebnu privilegiju, jer opet kažem, teško je doći do Priboja, ne doneti odluku da ulažete u Priboj ili u naše krajeve. Ja kad kažem Priboj se ulaže, smatram da se tu ulaže u Rudo, jer mi smo jedan. Kao što sam već rekla, mnogo se radilo, radi se, ali recite nam kakvi su planovi u tekućoj 2022. godini? Pa evo sad kažem nešto sam delimično, znači kreće gasovod, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, kanalizaciona mreža, rekonstrukcija
gimnazije u potpunosti, to će biti mnogo lepša čak škola nego što je tehnička i ide Sanka Maksimović, rekonstrukcija i dogradnja doma zdravlja, bolnice. Imamo već sad najmanje tri pogona koji će se ove godine raditi u slobodnoj zoni, jer ljudi su kupili, dobili dozvole, kupili su parcele, uzima i rade, očekujemo dolazak kasarne, što je jedna od ogromnih stvari. Kad kažem, ne gledam sa bezbednostnog aspekta, najmanje je to bitno, neće se ovdje još nikad ratovati, ali sekund za nas interesuje ekonomski aspekt, to je često novih ljudi, to su stotinak ljudi koji su izdobili rešenja, naših Pribojaca koji su po drugim garnizonima, prvo se vraćaju neki ljudi koji su otišli odavde, onda dolaze, imaće par stotina ljudi iz ovih krajeva mogućnost ponovo zaposla, onda vam dolazi komplet novi oficijski, podoficijski kadar, to je kvalitet ljudi koji dovode svoje porodice, dovode svoju decu, to je opet sačuvano mesto učiteljici, vaspitačici, to je veća scena nekretnina, to je veća ponuda, veća potrošnja, ako se uvede još služenje vojnog roka, onda su to novi regruti, to je jedan novi život. To je, ja sada sam pitao, investitor sa 1000 radnih mjesta je kasarna, ekonomski je opravdanija kasarna. Pogotovo u vojsku je dobro imati u maradnoj situaciji svečanost, to je brdsko-planinski bataljan, oni imaju, evo, ako su neki ekstremni, ako su neke ekstremne i vremenski uslovi, oni imaju svu opremu da vam pomognu, da, znači, to je nešto možda strateški najbitnije što se desiti u Priboju, kažem, opet kažem, ne bezbednostni, nego ekonomski su to efekti. Ne gledam kao predsjednik opštine, te to nije ni moj posao, ni se bavim sa tim, ali sa ekonomskog aspekta to je izuzetno. Evo tu kvadraturu, samo faktura prema komunalnom, koliko će biti, znači bolje i komunalnom. Sve vam se to vuče. Mnogo dobrih stvari je predviđeno i dobro za Priboj, kažem, i taj gasovod. To je nešto što je, nema potrebe da objašnjavam i za privredu i za građane, jer mi smo tu toplanu koju smo odradili uz pomoć Nemačke vlade Republike Srbije, ona je prilagođena tako da može pored sečke lož ulja, može i na gas. Znači, mi smo promenili, to je vrednost ukupno 7.600.000 evra, promenjena je cijela i mreža i postanice, ali evo sad dođe gas, vi birate da li vam isplativije gas, da li vam sečka, da li lož ulje, imate prilagođeno sve to, da ne govorim samo za privredu koliko to znači. Ali to su neke dobre stvari, to su dobre stvari generalno. Sve što se bude radio taj gasovod, opet će raditi proizvođači ili izvođači, deo naših firmi, naših ljudi, tu ostaju neke pare. Kreće se, kažem, opet, ponavljam, daleko je to dobrog, ali se vidi napredak. Daleko je dobrog. Najmanje to mi vidimo mi, to vam je, ne znam kom je skoro, mi je negdje neko objašnjavao i to je najbolje objašnjenje, kaže, dete, kad vam raste, vi ne primetite, jer je pored vas. Najmanje mi to primećujemo, ali ljudi koji nisu tu, pa kad se vrate posle određenog vremena, oni vide, a mi to ne primetimo, mi smo uvek nezadovoljni. Najnezadovoljniji su sa Pribojem ili generalno sa Srbijom, oni koji nikad nisu ni otišli van Priboje, van Srbije. Svi oni koji vide malo drugačije odu, pa vide, oni su zadovoljni, ali najviše ćete čuti kritike, evo, ne znam za Priboj, ćete najviše čuti kritike od ljudi koji nikad nisu ni otišli nigde van Priboje. Između građana opštine Priboj, kao i građana opštine Rudo, uvek je postojao taj dobar odnos bratski. Na kom polju, kada je u pitanju budućnosti, taj zajednička saradnja, vi vidite opštinu Priboj i opštinu Rudo? Ako vi budete oficiji za vezu, bit će ekstra saradnja. Pa nadam se, baš zdravljeno. Šalim se, izuzetno, mi smo uvek, pa to je isprepletano sve, to je toliko i rodbinski i sudbinski, ne možete to odvojiti. Ta granica ako nam neko drugi nametnuo, ona nikad nije nama bila granica, niti ja vidim ako se bilo šta desi dobro Priboju, ne vidim, ja znam da se raduju i Ruđani to, isto se ja radujem naznakama nekih dobrih stvari, znam da će Rudo krenuti, znam nagovešta je mnogo dobrih projekata, hvala Bogu, imate sad jednu i sinergiju, jednu
i horizontalno i kako god pogledate dobru povezanost i sa Srbijom i sa vrhom Republike Srpske i znamo, koliko ja znam, velike stvari će se desiti i u Rudom vezano i za investicije dobre, i za nova radna mesta, ali to je, ako gledate, mi smo uvek gledali to kao jedno, onda ćete se radovati, a ti bratski odnosi, mi smo imamo to potpisano, ali to je formalno, mi smo uvek imali te bratske odnose i bez tog potpisa. Gospodine predsjedniče, hvala na izdvojenom vremenu, ja vam želim mnogo sreće u daljem radu. Hvala jednako.